Ćao svima. Danas ćemo raditi Q&A. Questions and answers. Tako je. Počet ćemo čitati pitanja. Prvo pitanje od 23.11.2013. Best memory of 2014. Najlepši uspomen iz 2014. Rođendan Rune Demić. Šta još? Ti Lazar. Da, Lazar i ja. August, septembar. Onda je nova godina. Malo pre toga. Ja Vujinović. Koliko si puta imala dečka? Nije za javnost. Lena Kragulj. Država u kojoj bi volao da živiš. Da živi Justin. Amerika. Ja neću Ameriku. Ninica, donja crta 2. Koja ti je omiljena boja i omiljeni broj? Omiljena boja mi je crvena, ljubičasta crna i... svetla. Omiljeni broj mi je 4, 7 i 9. Carica Milica, zašto se češće ne smiješ kako pevaš, pralo pevaš? Biće prilika. Život je pred nama. Hvala. Milica Milić, da li dolaziš prvo u treće nakupljenje? Da, dolazim. Lena Kragulj opet, jesi li liber? Jesam. Piškotica, 5. Kad bi imala priliku da promeniš jednu stvar iz prošlosti, šta bi to bilo? Ja, nije. Moguće da bi to bilo... Da se ne tučem toliko ovom petom razvoju, šalim se. Da promenim jednu stvar. Da, da se ne ponašam kao što sam se ponašala da bi mogla da... Pošto ja sam imala jednog najbolja druga. I on mi sad jako nedostaje. Mi smo se posuđali zbog mojeg ponašanja, moje promene i tako to. I onda se ne bi tako ponašala i ne bi se menjala i onda bi bilo ok s njim sad. Neće ne ruši svoj pizzu, ona ne voli pečurke. Ika. Kog dečka si do sada najviše voljela, prelepa si, inače. Kuće, prestani da me spopadaš. Najviše sam voljela Lazara. I tako to. Vić, Vićković, Mina. Šta prvo primitiš od dečka da viš? Osmeh. Znači, ako nema lepo osmeh... Mirica, donje crta Mirić. Što se ne priviš u X Factor, prelepo pevaš. Vidiću, ima još vremena do toga. Još par meseci. Dok smo stigli do Ivana Todorovića. Pozdrav za Ivana Todorovića, u najveće fan, a tvoj pas. I vi ga igram naj. Just Bethiva, što god. Koji se ranjuš upisati? Ruđe Bošković, gimnaziju. Nevena.m553. Kako zove aplikacija na kojoj pebaš? Nemo sedim. Mici, cici, cici, mici. Šta? Ne znam. Zašto puši cigare? Znaš kako? Ne znam. Trans. Da li si toliko savršena da je nemoguće? Očekajem da je moguće da li si toliko savršena. Da li, kuda i da li... I da! I kuda najčešće izlaziš po delima grada? Uglavnom izlazim... Drignula sam. Okej, hvala! To poštenje da si podrignula. Da najčešće izlazim? Pa uglavnom... Ušće. Ovako džurkica, to što prave... Heel. Tako to. Suda! Suda me možeš naći. Kad je dobro vreme da idem po Knezu, kada McDonald i tako to... I klizim. Novi Sad. Novi Sad, šta je... Nikad nisam bila u Novom Sadu, znaš? Au. Au. Lena Kragulj, devojčica, ti stok opsunete sa mnom. Šta je... Nome, pardon, ne Moana, moje grešci, pravopisno, o, pet, srpski. Da li se svaki dan šmink? Pa, zavisi. Naprimjer, dok sam bila u vrtniku sa dotičnom osobom, nisam se šminkala uopšte. Mislim, tri dana, volim ovo. Neću da psujem. Ovo znam, moj ta otac ovo gleda s tobom. Ćao, oče. Nešto mi je svaki dan, mislim, zavisi gde idem, kad idem, šta idem, gde idem, kako to. Kako mi se onda ima sa Anđelom Nikolić? Anđelica, ovo je super smo. Kako ti zove? Who's calling me? Jel, Milkin Praslin. Milkin tačka Praslin. Jel ti ono bio plavi karmin ili si nešto drugo radila? To je kao plava olovka. Za oči iz usta i onda tako... Ne, Marija, donjica Pekić. Zašto se nisi prijavila u Pinko zvezdice, predivno pevaš, najlepša si? Pa, ja kad sam htjela se prijem, tada je već bilo kasno i onda nisam mogla se prijem. Ariana.amaze. Ukoli čega se farbalo u crveno, neki specijalni razlog. Pa ne znam, sviđa mi se ova boja. I od ranije, mislim, 2-3 godine. Već me tretira mamu da me ofarbala, nije htjela, pa sam... Otišla i farbala sam. Mišićka 1-2-3 donji crta. Koja je tvoja loša osobina? Previše verujem ljudima. Ako sad pričam ono uopšteno. Previše verujem ljudima. Mnogo se deram. Da, mnogo se deram. Pozdrav za Danu. Mnogo se deram. Ivo! Molim. Koja je moja loša osobina? Tuči sve moguće devojke. Da, tučem sve.
Idemo dalje. Ariana.maz, opet. Šta želiš da budeš kad odrasteš, čime ćeš se baviti kad odrasteš? Želim da budem pevačica, manekenka ili fudbalerka. Jako, interesantno zanimanje. Marija.đurić. Halo, mama! Marija Đurić, kako uspeš da budeš tako lepa? Kako to bude? Pa meni je tebi. Tebi neki Mihajlo Novak Radić, pošalj mi zahtev i ono što namiguje. Ona ka, još ne trebam više šampon. Jel imaš kućnog bimca? Imam dve ptice. Koju ću dobiti prvom prilikom da... Tara.simić, postoji nešto što bi pomenula o sebi. Donja Ilica. Hoće da stavim protezu, ali mama ne da. Kristina Donja Crta Vramović, koja je program koristiš za slikanje, retorika Candy Power Game. Uglavnom sa slikom na obišu kameru, jedno kao stavim efekat na Instagramu ili uopšte ne stavim efekat, tako to. Donja Crta Dekić, možeš li se snimiti kako se šminkaš? One day. To je bilo to za danas. Ovaj video će biti tako kropnut na neke deliće, a onda neće već svi sve, ali to nije sve da je tako vidno. Uglavnom, lajkite, ako vam se sviđa video, u komentare možete predložiti šta sljedeće da snimam i tako to. Uglavnom, sljedeće nedelje možete očekivati moj collab video sa Zoranom Ikićem.